Trampa kolega Dragan Mišić noćas se prošetao Kalemegdanom. Sahat Kula, Leopoldova kapija, spoljašnost Stambol kapije i Sahat kapije na Kalemegdanu dobile su novo dekorativno osvetljenje. Da vidimo koga je sve sreo i kako Kalemegdan izgleda u ponoć. Prijatno veče na Kalemegdanu. Bila bi gužva da nije bir festa, kaže nam Saša Rakonjac, šef obezbeđenja. Pa i mirnije. A ima, kaže, zidina, prolazi eksponata koji su gotovo u mraku, iako je počelo dekorativno osvetljenje, kako ga zovu stručnjaci. Početak vidimo u podnožju spoljašnje Stambol kapije, a i reflektori sa svih strana upereni su u Sahat Kulu. Neki to vide, neki ne, neko je načuo, iako je utisak o Kalemegdanu uvek dobar. Odličan je Kalemegdan, noću kao i danju. Dobro, ali ste primetili neku promenu? Pa mirnije i čisto je i nekako bezbrižno se osjećam. Nešto i osvetlili? Pa jesam, ali onako ne obraćam baš pažnju na svetlo. Aha, ali treba? Pa treba, treba, definitivno treba. Šta vi kažete? Pa šta ja znam, možda su se fasade ove osvetlili malo. Dobro. To je to, inače, ne znam, evo ovo se renovira. Da... Vojni muzej osvetliti ono što je... Pa treba više, da, da, treba više osvetliti, da. Rado, svaki put kada sam sa društvom, ja volim ovdje. Mračan je, se plašite možda, mračan je, možda nije dovoljno. Ne, ja se najsigurnije osjećam ovdje, iskreno, da. Da ste u društvu ili... I da nisam u društvu i da jesam, iskreno sigurno se osjećam. Mislim, sve su mladi i sve, što da ne. Je li osvetljen dovoljno Kalemegdan? Evo, za vas. Jeste. Mislite da ne treba ništa? Ne. Tamo vojni muzej, ne vidi se ništa, zidine. A ko ide do vojnog muzeja sada? Pa dole ono eksponati. Aha, pa tu nema, ali tu je i zabranjeno sada. Aha, mislim, obezbeđenje dolazi tamo pa istera ljuda. Aha, ne, primetili nove reflektore? Okay. Ne. Niste? Ne. Neki reflektori koji udaraju na Sahat Kulu. Evo, pogledajte malo. Malo, s druge strane, kad priđete bliže. Do, ne vidim ja reflektore. Biće ih, sa svih strana. A ima nekih delova stvarno gde treba da se osvetli, na, mislim, naročito tamo kod crkve i onih delova, mislim da tu je ono, po mom mišljenju, stvarno potrebno malo počeli više. Počeli su Sahat Kulu osvetljavaju da, kapije, da, primetili? Da, da, jesam, ono, stvarno, pa ono, mislim, okej je da ipak se vidi gde se ide i sve to. Tako da, ovaj, stvarno, ono, vidi se da rade da ga poboljšaju. Da bi rado prijatelje doveli ovde, uvek. Sa strane. Ma uvek, ono, Kalemegdan je, mislim... Pobegla vam je devojka. Nije devojka, drugarica, ovaj, ali, okay. Kako se zove... Jel možemo s njom da popričamo? Makar da vas vidimo. Kako su najavili gradske čelnici, osvetljenje će dobiti sve zidine i kapije, a okvir ovog projekta pažnju gostiju privući osvetljenjem i javne i kulturne ustanove u centru, kao i sve zgrade kojima je nedavno obnovljena fasada.